Nemamo puno vremena između utakmica. S jedne strane ostaje žal za te posljednje dve utakmice, jer sigurno smo mogli u najmanju ruku da ostanemo poraženi, a da dođemo do 4, čak možda i do 6 bodova. I naša situacija na tabeli bila bi mnogo povoljnija. Međutim, fudbal je specifična igra. Ja verujem uvek u rad, verujem u ljude s kojima radim i da će nam se sigurno to vratiti u nekom momentu. Gostujemo sutra Kabelu u Novom Sadu. Izuzetno dobra ekipa, takmičarska ekipa, pretendenti su za ulazak u Superligu. Međutim, ja sam siguran da mi imamo svoju šansu. Kolike su te šanse za nas u toj utakmici, u procentima, ako moram da kažem, ne znam, ali verujem da možemo da napravimo neki rezultat koji će nam doneti bod ili bodove, da kažem. Puno smo pričali, puno se pripremamo, puno analiziramo neke naše stvari. Koliko god da je teška situacija, niko, naročito od igrača i svih ljudi u klubu, ne odustaje od te naše borbe za opstanak u ligi. Vidimo određenu našu šansu u toj utakmici, sigurno da neće biti lako. Ta ekipa Kabela iz nedelju u nedelju pokazuje određen kvalitet, a i njihova pozicija na tabeli to govori. Međutim, ako odradimo to nešto što smo zamislili, verujem da možemo da napravimo povoljan rezultat. Dalje nemamo Marka Đorđevskog, on će se verovatno početi sa radom početkom sledeće nedelje. Nemanja Milošević je takođe od utakmice u Vranju po znakom pitanja. I Aleksa Kostić-Milutinović nema prava nastupa zbog parnih kartona.